Tema jutra je takođe, poštovani gledaoci, pričat ćemo o hrani kao ukrasu i vidite, mog gosta već je vredan, a ja ću isto nešto malo raditi, doduše malo više pričati, a manje raditi. Saša Maleš, dekoracija voća i povrća iz Gospođinaca, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao, poranio si jutro, kako smo rekli, Gospođinci su kod... Gospođinci su pored Temerina, 20 km od Novog Sada. Tako da... Dobro, nije to nešto daleko, ali nije, ti voliš da putuješ, pa si malo poranio. Da, da. Odlično je ovo. Ovo je tvojih ruku delo, ali tako? Ovo je lubenica. Da, to je lubenica. Ovaj rad sam radio specijalno za vas. Stavio sam logo od vaše televizije i za nju mi je trebalo otprilike oko 6 sati da je napravim. Juče sam je rezbario i sve se radi sa tajnom žićem. Tako da... Kada je inspiracija u pitanju, koliko si inspirativan... Pa dosta sam kreativan, ako mogu tako da nazovem. U principu kad se lubenica krene da se radi, ja nemam neku gotovu sliku kako će to da izgleda. Stvaraš je tokom rada. Stvaram je tokom rada. Kako proces traje, tako dolazi ideje, mogu bi ovde cvetić, ovde listić i tako ide uglavnom lubenica. Mlad si, 23. godine je tek. Kada je počelo interesovanje? Pa interesovanje je počelo, pošto studiram u Beogradu na visokohotelijerskoj školi za gastronomiju, tada je krenulo interesovanje. Video sam na kraju mog završavanja srednje škole od profesora kuvarstva da je nešto napravio od bundeve i od rotkvica. Pitao sam ga šta je to, o čemu se tu radi. On mi je napomenuo da je to carving. Ja sam se tu zainteresuo i kad sam krenuo fakultet, tad sam i krenuo malo ozbiljnije da radim i da se usavršavam. Koliko može da se živi od ovog lepog zanata? Evo i ti nama sada praviš ovde nešto na... Da, da, pa evo ću... Tikvice si doneo, ili tako? Tikvice sam doneo, čisto da vam pokažem kako se pravi jedna ruža. Za nešto veće i ozbiljnije je potrebno više vremena, naravno. Ovo mislim da ćemo uraditi do kraja. Može li da se živi od ovog zanata? Pa ovaj zanat je jako rasprostranjen u svetu i na kruzerima, na brodovima. Jako je lepo i dekorativno za svadbe, veselja, krštenja i tako dalje, za švedske stolove. I u principu kod nas u Srbiji je to slabo razvijeno, tek da kažem da je krenulo i ljudi i dalje ne poručuju, ne shvataju da je to toliko lepo i dekorativno, kao na primjer cveće. A otprilike isto i košta, samo što ovo može posle i da se pojede. Posle svadbe ili ne znam šta, da se posluže gosti kao dezertu. Koliko je teško da se ovaj zanat nauči, mora stalno da se vežba, da se bude inspirativan? Treba dosta vežbe i strpljenja. Najbitnije od svega je strpljenje, trebaju jako debeli živci i sve može da se radom i trudom nauči. Meni je trebalo nekih godinu do dve da naučim nešto osnovno, a tek kasnije da se usavršam i da pravim malo ozbiljnije i komplikovanija dela i tako. Usavršavanje, znači stalno rad, stalno vežba. Rad, stalno vežba. Bez vežbe nema napretka, tako da, na primjer, moji početni radovi su bili na jabuci, na tikvici, na šargrepi, a sada radim i na bundevi. Jedna skulptura mi je bila teška 40 i nešto kilograma. Na primjer, ona iz Maj. Pravio sam, krećem da pravim iz više delova dekoraciju, znači da ne bude samo jedna, nego iz sklopa više različitih i znači postaje sve ozbiljnije i ozbiljnije, ali sve više i više vremena. Nož koji držiš u ruci je ili tako specifičan i namenjen samo ovom radu? Da, ovo je jako osetljiv nožić, ima jako elastičnu oštricu i vrlo je oštro, oštrije od žileta. S tim da s ovim nožićem ne može ništa drugo sem povrće da se seče. On je specijalno napravljen i namenjen baš za carving i kod nas u Srbiji sad ovih dana može i da se nađe dostupanje. Da li je to naših ruku delo ili je to uvoz? Ovo je uvoz, a uglavnom radim sa nožićem koji sam sam napravio. Njega možete napraviti za 5 evra da može da se radi ovako delo. Vidimo lubenicu, tikvice, na čemu još voliš da radiš? Pa omiljene su... I na čemu je najbolje, mislim, koje je najzahvalnije za rad od voća i povrća? Pa to zavisi od majstora do majstora. Majstora. Da, naprimjer, većina voli lubenicu, zato što, kao što možemo vidjeti na ovo, imamo tri različite boje, zelenu, belu i crvenu. Evo ovdje vidimo isto, je li ovo sve tvojih ruku delo ili... Da, ili... sve. Sve je mojih ruku delo. Ovdje vidimo je lubenicu, vidimo šta je ovo, 18. rođendan, šta je to? To je bundeva? To je bundeva, gore je cvetni aranžman od cvekle i šargrepa.
Edgar Repe. Dobro. A desno je onaj zmaj koji je težio 40 i nešto kilograma, on je od bundeve. Naprimjer, ja najviše volim od bundeve da rezbarim zato što može više detalja i mogu da se prave skulpture. Od lubenice mogu da se prave ovako cvetni aranžmani i šta znam, ali od bundeve mogu i skulpture i razna čuda, što kažem. Čuda sva mogu da se konzumiraju, posle sva se pojedu, pa tvoj rad završi savu stomagu. Tako je, to je upravo... I ti si srećan zbog toga, pa onda opet ponovo stvaraš. Da, tako je. To mi pruža zadovoljstvo kad vidim da su ljudi zadovoljni, ali 90% ne iskoristi i ne završi u stomaku, nego čuvaju koliko god da je moguće. A ove dekoracije su kratkotrajne, do par dana, naravno namirnice, kvarljive su, tako da... Ali većini ljudi je žao da... pojedom. Koliko ti recimo treba kada se narudžbina poruči da se to mora nekoliko dana unapred? Da, nekoliko možda dana. Možda i mjeseci unapred da se to sve lepo sredi? Ne, za takmičenje se pripremam nekoliko mjeseci unapred, dok za dekoracije dovoljno je nedelju dana unapred da se dogovorimo. Ako je neka veća dekoracija, treba mi 3-4 dana da napravim, tako da to je neka okvirno vrijeme koje mi je potrebno. Gdje si sve bio? Gdje si se takmičio? Kakve si rezultate postizao? Takmičio sam se u Beogradu na sajmu. Tamo imam dva prva mjesta, jedno drugo. U Ljuboviji imam jedno prvo, jedno drugo. To je sve bilo u okviru nekih drugih festivala, ali je bila ova kategorija. A posljednje što sam se takmičio bilo je u Austriji. To je bilo svjetsko takmičenje i tamo sam osvojio srebro i bronzu. Gde je Srbija kada je ovaj lep zanat u pitanju? Srbija je još u razvoju što se tiče ovog zanata, ali sve više i više mojih kolega kuvara se interesuju za ovu veštinu, jer primenjuju to u svojim restoranima, u kuhinjama u kojima rade za švedske stolove i za dekoracije. Tako da, što je rasprostranjenije, sve ljudi se sve više i više raspituju i žele da imaju to na svojim svečanostima. Što preporučuješ tvojim mlađim kolegama koji se dive tvom radu i želeli bi ovako nešto da rade kao i ti? Preporučujem da pokušaju i da ne odustaju, da budu uporni, vreme će učiniti svoje. Njihov trud će se isplatiti, pošto se ova veština jako ceni u svetu. Ima li šanse da ideš u inostranstvo? Da li si dobijao neke ponude? Dobio sam ponudu za Nemačku. To će najvjerojatnije i da bude moja destinacija za posao što se tiče toga. Tako da najvjerojatnije da ću ići da radim u inostranstvo. Zanimljivo je kako si svoju devojčicu upoznao, je li tako? Njenoj majci se dopalo ovo što ti radiš? Da, to je malo zanimljiva priča. Bio sam na jednom sajmu i uradio sam upravo ovakve dekoracije i njena majka je prišla i pitala je kako je lepo i gledala slike i pitala je za čega se to koristi. Ja sam pitao, je li imate možda ćerku za udaju, pošto sam mislio to se pravi za svadbe i to. I ona me onako malo pogledala i kao, imam ja jednu ćerku za vas. Pa rekao, ne mislim na to, nego da je napravim za svadbu kad se bude udavala. Kao, ma vas dvoje da se upoznate pa ćete vidjeti da li ćete praviti za svadbu ili nećete. I evo, da kažem da smo sad u vezi i da smo sresno zaljubljeni. Da li nju možda zanima ovako nešto ili ona samo gleda kako ti to lepo radiš? Ona gleda, ali pokušava da mi pomaže kada ima malo veći posao, da mi nekako pripomogne, ali uglavnom je velika moralna podrška, pošto ima momenta kada mi ne ide, pa me ona raspoloži i naravno da mi krene. Dobro. Ona mi je u nekim radovima inspiracija. Puno je pozdravljamo i neka ti bude inspiracija i dalje, a ti možda bila inspiracija i za... Lubenicu kada pa, si radio nekim delom. Koliko to sve košta? Imamo li mi novca za ovako nešto? Pa u principu ovo nije jako skupo u Srbiji zato što platna mogućnost naših građana nije tako velika. Uglavnom cene se kreću kao i cvetnih aranžmana za svadbe, buketa, aranžmana za stolove. Tako da se cene jedne lubenice kreću oko 20 do 30 eura. Dok neke ozbiljnije skulpture ili ne znam šta, naravno su malo skuplje jer treba i više vremena i truda. Dobro, znači rado se slavlja, rođendan i punoletstva. Što je zanimljivo, najviše radim za decu, za dečje rođendane, jer uz dekoraciju napravim i voćni aranžman, na štapiće nanižem razne jagodice, grožđe i tako razno voće i deca se oduševe i to je, verujte mi, kada je taj dan jedu voće. I ona deca koja ne jedu, jedu.
Znači sve se pojede. Kada pogledaju kako si ti to lepo naravno, to aranžirao i napravio. To im je jako privlačno, nije onako obično, nego nekako je posebno. Gledalci mogu da posete tvoju Facebook stranicu, Saša Malež, da se informišu o svemu, da te pitaju, da ili poruče. Moju Facebook stranicu Dekoracije od voća i povrća, tamo mogu da pogledaju još radova. Jel planiraš da kreneš još sa nečim, sem voća i povrća, da si pokušao? Pa planirao sam sa drvetom, ali to je skroz druga veština, skroz drugi alat, skroz drugi materijal. Uspevalo mi je, radio sam na sapunu dekoracije, isti je princip. Na svećama sam radio, na stiroporu sam krenuo. To mi je nekako novo usmjerenje, zato što stiropor može da stoji večno. Želim ti puno uspeha i sve najbolje. Hvala. Da te ruka služi, da imaš inspiracije. Evo, ovo, dokle smo stigli, to će biti, pa, šta će, to će biti ruža, da, tako? Tu imaš još, još dosta posla, radi se i na ovom unutrašnjem delu, ili da, tako? Da, pravi se slična ruža kao i ovde što smo pravili, tako da sad ćemo pokazati malo. Uglavnom, će to biti ruža. Da. Saša, hvala lepo što si bio gost jutarnjeg programa, želim hvala ti puno uspeha, talentovan si, pretpostavljam da se to sve u inostranstvu bolje plaća i da ćeš ti predstavljati našu zemlju u inostranstvu i da ćeš zašto da ne lepo i zaraditi, samo nemoj neka majka nemica da ti priđe pa da opet bude se iz početka. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama.